Ili... Prema svima. Majke mi moje, ne prema Marijani, ja i Marijana nismo sad, ne znam ni ja. Dobro, a što prema muškarcima da imaš što? Nemam prema muškarcima, nego je on, ko je ružan, mima. Ma dobro, onda se to izvinio, ali zašto se vraćaš konstantno? Neću niko da me gazi. Pa dobro, onda se ne može vraćati. Ja sam čutala četiri meseca. Da, ali mima, kada nekom nešto oprosiš, ne možeš konstantno se vraćati na to. Što je učio da mi jebe mater? Što me nije pustio? Pa zbog toga, bre, što pitaju novinari da li je Petar, pa normalno novinari to pitaju. Pa ne brani ga Iva, nego razmisli, kaže što si, što je nisi pustio. Ne brani, izbudeš pjatat na njega. Što me nije pustio? Ne, svađamo se, pričamo. Evo, ajde da poluprazno, ne valja. Što mi nije pustio? Ako ja krenem da pljujem po njemu, ustani, jebim mi sve po spisku i matere sve pa da se čeramo. Što bi ja, što sam ja pogledala u tebe u trenutku? Ja ne znam što to nije pustio. Jesam te pogledala u smislu kao, sad će, i odmah sam razmišljala šta ću da kažem. Ustao, počeo, a čuo me pre toga, čuo me šta sam rekla. I sad kao ti, pusti me da kažem, znači pusti me da izvukla bi se, rekla bi nešto. Ja ne znam što to nije pustio, ali on valjda zna i vjerojatno mu zasmetalo. Ja nisam to, ja samo kažem da nisi tu ispala fair, ispravno. Iva, on, kad ima takvu ribu pored sebe, kad hoće takvu ribu, mora, brate, da bude strpljiv. Izvini, molim te. Mora da čeka. Veruj mi, Iva, kunem ti su sve da ne bi potezala tu priču. Bi smislila nešto da kažem, ma lupila sam, iznervirao me. Kunem ti se, sestre mi moje. Kunem, volim sestru najviše na svetu. I rekla bi, ma gluposti, svađali smo se, batalite. On usto, Iva, sećaš se? Pa sećam se, ali to nije na meni. Nisam ni odgovorila, nije završeno pitanje. On krenuo da mi jebe mater. Ja te tu kapiram, on nije znao da bi ti tu spustila loptu, razumiješ? Njemu je to, kad je čuo pitanje novinara za to, on je to poludio i pukao. Jesam ja kriva? Kao što vjerojatno bi ti pukla kada bi dobio neko drugi pitanje. Jesam ja kriva? Jel treba, kad mi kaže neko, evo se Mića kaže, vidi se zaljubina osim među vas. Ali ja treba dođem da mu jebe mater sa. Da, okej, aj stavi se na njegovu poziciju. Stavljam se, ali ne mogu. Okej, samo malo. Ja bi totalno drugačije uradila. Čekaj, nemoj me prekidati. Stavi se na njegovu poziciju. Sjediš, novinari pitaju Filipa, Filipe, koja je djevojka s kojom se Mima vačarila na splavu? Čutala bi. Daj ime. Ako sam pre toga pričala sa njim. Iva, ja drugi put dolazim kod tebe pijana. Pa nije pričao s tobom. Drugi put dolazim kod tebe. Šta ti to govoriš što sedim kod tebe, da te mrzim? Nema veze sa mnom, to je s njim. I sa njim? Ja sam pričala sa njim, ja i on, ti na klipu. Dobro, izvinila si mu sam, mislim da... Ja sam emotivna, mene duša boli kad ja nekog povredim. Ali ne mogu više da trpim da mene povređuju, da me podištavaju, znaš, zato što sam ja sa sela, zato što od početka to radi, Iva, veruj mi. Ja sam sa sela, možda veće selo tvog sela, veruj mi. Ja sam sa sela. Ali batali sada znaš, Filipa, da si sa njim. To je nebitno, ti znaš ko si šta si. Četiri meseca me podjebavao tu, znači, ko je ružan Mima, nisam očekivala jer me zna. Mimo, šta bi ja trebala, ja sam i alava, i stipsa sam, i drolja sam, i prostitutka sam, i ne znam šta bi ja trebala.